Rečima se ne mogu opisati ponos i čast koju osjećam nakon imenovanja za komandanta. Jedinice u kojoj sam ponikao, u kojoj sam mnogo toga naučio, koja pronosi slavu naše vojske punih 45 godina. Od časti i ponosa jači jedino osjećaj odgovornosti zbog obaveza i zadataka koji predamnom stoje. Veliki Sun Tzu u čuvenom delu Meća ratovanja definisao je šta su odlike jednog komandanta. Da bude inteligentan, sposoban da planira i u pravom trenutku da promeni plan radi postizanja većeg uspeha. Da bude pošten, dosledan prilikom kažnjavanja ili nagrađivanja. Da bude human, posjedovanje ljubavi i saosećanja sa svojim narodom i svesti o tegobama kojima je izložen. Da bude hrabar, da bez oklevanja iskoristi prilike koje vode do pobede. Da bude strog, zavođenje discipline putem strogog kažnjavanja. Pripadati ovoj jedinici privilegija je odabranih. Ali kada jednom obučemo uniformu, ovu uniformu, i stavimo oznake kobri, svaki dan moramo dokazivati da nam je mesto među najboljim. Vojno rukovodstvo, vrhovni komandant i naša otadžbina od nas mnogo očekuju. A mi smo tu da obavljamo najzahtevnije zadatke u najsloženijim uslovima, kada drugi ne mogu, ne znaju ili ne žele. Cilj je samo jedan, sačuvati bezbednost Srbije i svih njenih građana. Shodno tome, radit ćemo više, radit ćemo bolje, podizat ćemo nivo obučenosti i sposobnosti za izazove koji nas u budućnosti očekuju. Na tome ću insistirati, to ću tražiti, od vas to zahtevam. Živela Vojska Srbije, živela Srbija!